I poza svima ljudi nastavimo dalje sa Far Cryom, idemo da uništimo i posljednji toranj i da završimo sa tom pričom. Ajme, šta je toranj uništeno? Aha, evo ga dole još jedan. Dao sam ga omako, jebe me. Nešto mi sumnjivo, nisam. Sad jesam. Odlično. Odlično. Onda je tamo još jedan brod. Još dva. Brate mili. Mnogo ih ima, jebote. Šta bi bre? What the fuck? Šta se desilo, jebote sad? A ja mislio puca ono muća. Vidi, ja gledam, ne znam šta se, o čemu se radi i šta se dešava ono. Ajde bi skači jebote. Vidimo životati. On vuče ovo pozadi jebote. Dobro, nema vesi. Činio mi se kod da čovjek tu jebote. Bešte vi. Baš ćete kod mene vama da dođete jebote. Idemo ovako, evo ga, gore, zadnji radio. Valjda. Ovu dvojicu ne moram da čačkam. Dobro, ne vidimo nikog za sad. E, neko me video. Neko me je video bio u jednom trenutku. Ko ne znam. E, ovdje ima neko, garantu. Nema domani. Major? Odakle, odakle, aha. Sad sam tek provalio. Dakle ne. Dobro, dečuče. Eno ga gore. Što sam ga smakao. Čekaj da vidiš da ti ja pokažem. Šta je šta? A jebote, ne mogu ja svojim da ga gađam. Ajde oman da ga životati. Vidi bre, nije ga pogodio bre, ne mogu da verujem jebote. Ali zato on mene pogodi. I još jedan ću da gađam. Konačno, jebote. Konačno. Čoveče. Odakle bre? Opa. Sa svih strana mi dolazi, jebote.
Ano che gore è? Dove pare, pare. Oh, je bemba majku vašu. Odlično, ovog sam skinuo jedan. Samo da mi ne dođu sa leđa. Evo ga jedan tu. Eto ga, tu je. Taj je gotov. Eto su još dvojica tu. I eto ga tu i jedan. Ajde, priđite, ne mogu da jurim. Evo su. Aj jebote, kad ovo zablokira. Kad se zatupi ovako. Dobre. Jebote! Nije pao čovjek iz prvog puta, znači ja ne verujem sa šta se izdešavao. Dobro, ej, puco. Šta ti je, evo te. Eto ga tu dole, eto ga tu dole, ajde. A, vidi ovo je bote. Kako ova puška zna da me je bava, znači to je katastrofa. A vidi ko da ih još ima jebote. Šta ono je tamo vozio jebote. Hajde da proverim. Proveri za svaki slučaj. Evo ga bre. Jebem ti suncu. Sad je malo palo. Al nije mnogo palo ponovo. I napuni ga ponovo čeče. I ja ne znam šta je ovo. Dijeli se tebe, nešto sam ubio onako. Pitaj baka. Možda nisam trebao da siđem ovde, ali je pikasat. Ovde se ništa ne vidi sad, ali bukvalno ništa. Eno ga gore jedan jebote. Uf, dobro je. Smako sam ga. Smako sam ga, dobro je. Nemam još mnogo municiju baš. Ali ja se iskreno nadam da neću nešto posebno ni da ih vidim više. Jer baš dosta ih, dosta sam ih pobio, gomila ih imao je, bote.
Baš dosta. Jebem ti sunce, ima ih još. Ajmo polako ovde da prođem kroz ovo žbunje da nas ne vide. Ajde, ajde. Ajde još malo. Aj sad. Umri, tako je. Ajde, gde ti drugar? Tako, odlično. Izgleda da nema nikog više. Ovo je dobro odrađeno. Dobro odrađeno. Ne bi trebalo više da ih ima. Dosta je, bre, ljudi. Pa nisam ja od čelika. Ipak ih ima još, ponovo. Definitivno igrica nije ovak. Definitivno, znači. Znači, ovo je medium nivo, znači, igrica nije laka uopšte. Znači, nema priče. Debre. Ponovo ima negde nešto. Jebote, ja sam mislio da je vamo. Ono nije. Ništa ljudi, to je to u ovoj epizodi. Vidimo se u narednoj. Pozdrav.